Na teritoriji Pirota je u minulih 5 godina smrtno stradalo 16 osoba u saobraćaju. Najugroženiji su pešaci, biciklisti i mladi, a saobraćajne nezgode najčešće se dešavaju u naseljima, najteže pak na deonicama državnih i regionalnih puteva. Ovo su samo neki statistički pokazatelji iz prethodnih 5 godina koji su uz uočene probleme bili smernica za novu strategiju bezbednosti saobraćaja za narednih 5 godina sa 3 osnovna cilja. Da se uspostavi, da se održi takozvana vizija nula u pogledu poginule i stradale dece u saobraćaju. Mi smo od 2018. godine imali situaciju na teritoriji grada gde ni jedno lice nije stradalo u saobraćaju i takvu neku situaciju bi želeli da dostignemo 2027. godine. Takođe, drugi cilj strategije je da se broj stradalih na teritoriji grada smanji za 50% u odnosu na prethodni period i treći cilj strategije je da se društveno-ekonomski troškovi takođe smanje za 50%. Za postizanje 3 cilja iz ovog krovnog dokumenta u ovoj oblasti u akcionom planu koji strategija sadrži, definisane su i mere i aktivnosti u 5 sektora delovanja. Unapređenje sistema bezbednosti saobraćaja, drugi stub je unapređenje bezbednosti vozila, treći stub unapređenje bezbednosti samih vozača, odnosno učesnika u saobraćaju, unapređenje bezbednosti puteva je četvrti stub i konačno peti stub bezbednosti saobraćaja, unapređenje sistema delovanja nakon saobraćajnih nezgoda. Pozivaju građane da se u što većem broju svojim primedbama i sugestijama na nacrt dokumenta odazovu javnoj raspravi koja je u toku. Oni mogu putem maila saobinspekcija@pirot.rs ili dostavljanjem pisanih primedbi i sugestije u pisarnici gradske uprave da predlože neke aktivnosti vezano za ova 5 stuba akcionog plana, odnosno za strategiju bezbednosti i saobraćaja. Svi ti njihovi predlozi, sugestije, mere i aktivnosti bit će razmatrani od strane radnog tima koji je pravio ovu strategiju i ukoliko se smatra da te mere mogu doneti neke željene efekte u narednom periodu, to će svakako biti implementirano u strategiji. Prilika za građane da kažu svoje primedbe i sugestije je i javna prezentacija nacrta strategije koja je zakazana za 6. novembar u podne u svečanoj sali Gradske uprave Pirot.